Knjiga? A iz knjige dolazi neka magična svetlost. A! Šta je to? O ne! Čija je to ruka? Kako strašno! Gledaj, tamo je oko! U ruci! Joj, nije mi dobro. To je moja omiljena igračka. Hej, zašto mi smetaš? Ne diraj moj pop-it. Neću ti ga dati. Pocepao si ga. Nagrabao si. Sad ću te ja naučiti pameti. Eto ti. Eto još. Tako ti i treba, čudovište. Šta? Nema nikog. To je bilo moćno, Mija. Svaka čast. Da, bravo, Mija. Spasila